I dobar dan, danas na kanalu Jovan Kozdrić. Danas ćemo da snimamo reakcije na najbolje odbrane, odnosno best saves. Samo da ja pronađem. Ljudi, izvinite što nije bilo dugo klipova. Ovom prilikom želeo bih da pozdravim ljude koji me redovno gledaju, a to su Aleksandar Štamenković, Mihajlo Stojanović, Martin Cvetković, Aleksandar Kostadinović i Ksenija Stamenković. Sada ćemo da nađemo 50 najboljih odbrana. Evo ljudi. Dobro odbrana, nije loša. Kakav go bi bio da se golman nije bacio. Ovo sam vidio negde, mislim da na televizoru sam to gledao. Šta je sve odbranio? Ovo me podsjeća na odbranu onog golmana Arsenala. Kakva odbrana, kakav go bi bio to Bekama. Ovo znam. Sjajna odbrana. Čudi me da još uvek nema Neuera. Evo ga. Dobra odbrana. Ja mislim da je lopta čak i malo prešla liniju. Ovo znam, kakav udarac. I ovu utakmicu znam, gledao sam na kompjuter. Finale 2006. Ovo isto u finalu. 2008. ne znam koje godine. Šmajhel. Sjajna odbrana. Courtois. Znam, ovo je 3 puta valjda odbranio. Da. Dida. Legendarni golman Milana. To je bio strašan gol. Ovo je iz finala 2015. Nije loša odbrana. Craig Gordon. Ovo je na derbiju Rangersi protiv Celtica. Denis, ne znam ovog golmana. Kako se samo bacio. Ovo je bio sjajan šut Najgolana. Opet Ochoa. Dobro odbrana, ovo je sa svetskog prvenstva 2014. Jeste, prešao je malo preko linije. A, znam ovo. Isto. Dobro odbrana. Nije nešto ekstra, ali dobro. Ovo je baš sjajna odbrana.
Joe Hart. Kakva parada. A on je prvi put nije odbranio, a drugi put jeste. A svejedno bilo je dobra odbrana. A znam je ovo. A nije, ovo igrač mislim da nije bolje mogao da je odbranio. Gledajte sada ovo. Kakva odbrana Handanovića. Opet Dida. Sjajna odbrana. Opet Craig Gordon. Ne, izvinite, ovdje piše da je Oliver Kahn, ali ovo nije Oliver Kahn. Ne, evo, sad je Oliver Kahn. Sjajna odbrana isto. Ter Stegen to dok je branio za Mönchengladbach. Pa dobro, nije loša odbrana. Ovo je baš dobra odbrana. Ovo Gerrard. Kakav bi to gol bio da nije odbranio golman. Isto sjajna odbrana Buffona. Mislim da ovdje nema ni jedan snimak od ove godine. Pa, nije loša odbrana. Ovdje sjajna odbrana. A i Messi se malo obrukao. Golman je već pošao na toj strani, on je tamo šutirao. Sjajna odbrana Kaspera Schmeichela. Sina onog legendarnog Schmeichela. Opet Kasper Schmeichel. A, znam ovu odbranu, to ste vjerovatno svi gledali. I ovo je baš dobro odbrana. Ovo je bio baš dobar udarac. Ali još bolja odbrana. I ovo je baš dobra odbrana. Ovo Maradoni kad je skinuo. Kakav gol bi to bio. Pogodio je sami ugao. A znam je ovo odbrana. A da, jo. Kako samo namudirao na kraju igrača. I ljudi, to bi bilo to. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!